Kad bi svi hrišćani čitali Stari i Novi Zavet Božji, više bi se Boga bojali i češće bi u crkvu hodili da čuju reč Božju. Lakše bi tada bilo i sveštenicima da propovedaju narodu i da tumače volju Božju i zakon Božji. I mene često muči misao da me poneko od slušalaca neće razumeti, jer nikad nije čitao Sveto pismo. Ta mučeća misao nagonila me da vam više puta govorim, uzimajte Sveto pismo. Kao što držite ikonu u kući, tako držite Sveto pismo. Ikona je svetinja u bojama, a Sveto pismo svetinja u reči. Sveto pismo čitajte, u ikonu gledajte. Sveto pismo vas uči kako treba da živite, a ikona vam pokazuje lik nekoga sveca koji je živeo po Sveto pismo. Kao što se bez svake druge hrane može, a bez hleba ne može, tako se bez svake druge reči može, a bez reči Bože se ne može. Pošten hleb i sveta reč. Gospod Isus govori o hlebu i o reči pa kaže, ne živi čovjek samo o hlebu, nego i o svakoj reči što izlazi iz usta Božjih. Sveto pismo čitajte, a u ikonu gledajte, da biste razumeli šta je važno, važnije, a šta najvažnije pred Gospodom Bogom. Čitajte Sveto pismo pre svega i više od svega. Pismenost vaša poslužit će vašoj propasti, a ne spasenju, ako sve čitate, a ne čitate Sveto pismo. Odmah pak do Svetoga pisma čitajte žitija svetih, to je životopise svetitelja i svetiteljki pravoslavne crkve. Sve knjige ovog sveta ne mogu doneti čovečijoj duši onu snagu, onu utehu i onu slast koju donosi Sveto pismo i žitija svetih. Čitajte Sveto pismo da biste razumeli istoriju srpsku. Čitajte Bibliju da biste na mračnom putu sudbi ljudskih imali sveću u rukama.